desilo ni malo lepa stvar, a ko će to sa nama komentarisati, niko drugi, no Zola. Zola je na vezi sa nama, pa ćemo sa njim zajedno prokomentarisati sve ono što se desilo u jučerašnjem danu. Zola, da li nas čuješ? Dobar dan, Zola, da li se čujemo? Dobar dan, da li nas čujemo? Kako si? Moramo te pitamo prvo kako si, s obzirom na to da se evo prvi put oglašavaš za medije nakon što je Miljana četvrti put imala taj abortus, pa eto da čujemo kako se ti osjećaš, tvoj prvi neki utisci, misli, jesi se presabrao malo, kako komentarišeš ceo taj ovaj postupak? Si učestvovao možda u odluci? Pa iskreno sad sam baš gledao o čemu se pričalo malo prije i onako mnogo sam ljuto zbog svih ovih stvari koje se dešavaju, zbog ovih nekih neistina koje ona priča tamo unutra i vidim da i neki ostali pojedini zadrugari da je podržavaju. Nemam ja problem sa tim da bilo ko nju podrži, ali iskreno mnogo laži čujem iz njenih usta, siguran sam da nije ona kriva toliko za to, mislim da su to Marijine riječi. Vidim Mariju u pozadnji kako govori umjesto nje. Svjestan sam da je Marija neko ko je svu ovu priču ovako htio da jednostavno izrežira i da se ovako završi. To sam i juče osjetio, to sam i juče vidio nakon svih nekih scena koje su se izdešavale nakon poziva od Marije Kulić i Miljane upućene ka meni i nakon tih svih nekih stvari sam skontao da je jednostavno to bio na neki način Marijin plan da je dovede u Niš. I onda na kraju čak meni da kaže kao eto, kao ako ćeš ti dođi do Niša, kao da se vi dogovorite šta ćete, kako ćete, gdje ćete da živite. Ono, bukvalno to je bila klasična nam lakuša samo da bi izrežirala ovu priču onako kako njoj odgovara, baš zbog tog što je onako htjela da je dovuče u Niš kod nekih njenih doktora i da ona odlučuje o sudbini tog djeteta. I smatram da je ona kriva za 80% stvari koje su se ovdje izdešavale, jer mislim da se prepala za egzistenciju njenu i za njen novčanik, to jest Miljanin novčanik od njene čerke, ali ujedno i njen, jer ona ga koristi već 10-15 godina unazad, koliko već Miljana zarađuje ogromne količine novca u realitiju. Mislim, to vam je svima poznato. Kažeš 80% da kriviš Mariju za sve ovo što se desilo, a tih 20% pretpostavljeno ne prebacuješ na Miljanu, koje ti... okrivio bi sebe za tih 20%, zato što su se neke stvari desile, ajmo reći, na takav način, jer ona i ja nismo bili u odnosu koji je onako super i koji obećava neke stvari, pogotovo neku budućnost. I svih 20% bi preuzeo na sebe, ali hoću samo da kažem, zbog ovakvog ishoda i zbog ovakvih stvari koje se pričaju sad o meni od strane Miljane, da sam siguran da Miljana ne razmišlja svojim mozgom, da sam 100% siguran da priča onako mozgom od Marije, jer Mariji tako to odgovara, sad da se sva krivica prebaci na mene, ali opet nije ni bitno, kažem, ja nemam problem ni da kažem da sam za određene stvari kriv i svjestan sam tog i nemam apsolutno taj problem, ali za neke stvari koje nisu tačne imam pravo da je demantujem i da se oglasim i da kažem onako kako ja osjećam da jeste. Zola, zašto misliš da si ti krivi? Zašto, da li osjećaš neku grižu savesti prosto zbog svega što se desilo? Jer nekako čini se da si ti tu najviše doprinao toj odluci prema Miljaninim rečima. Kako je ona istakla da ti jednostavno nisi htjela da pružiš dovoljnu podršku u tome, da nisi htjela sa njom da živiš, da praviš sa njom taj dom porodični, da si rekao da te to ne zanima, da hoćeš da dete čuva Marija i prosto eto, neka ona rodi dete, a vidjet ćemo šta će biti. To je tako nekako To su laži koje je Marija nagovorila Miljanu, da Miljana priča tako na televiziji. To uopšte nije bilo tako, kao što i sam znate, ja sam se na vašoj televiziji pojavio i preksinoć prije nego što se donila odluka o svemu tom. Prije 3 dana sam došao u Beograd, znate svi da nisam bio ovdje. Kad sam došao nakon svih tih stvari, juče ujutru dobijam poziv gdje krećem sa njima da komuniciram, gdje onako jednostavno postavlja mi se tu milion nekih pitanja, milion nekih stvari mi se postavlja jednostavno. Čak u jednom momentu mi je rekla kao, hoćeš li ti da pristaneš da čuvaš dijete, ti i tvoja majka, ja ću da idem u reality.
I ja vidim u pozadni, to jest čujem u pozadni od Marije glas, čak i od Miljaninog oca sam čuo isto par puta, gdje bi oni na kraju, nakon možda dva sata našeg intenzivnog razgovora o cijeloj situaciji, gdje ja govorim, ako je sve u redu, ja stojim iza tog, slobodno me snimajte, ja ju kažem, snimajte šta pričam, ja stojim iza tog, ja sam jednostavno učestvovao u svemu tom, nema potrebe da se ona optrećuje toliko da će ne znam nija šta da se desi loše ili ne znam nija šta, jednostavno ja stojim iza tog i to je to jednostavno što je najbitnije, ništa nije od nekih stvari istina koje su oni njoj punili glavu kad sam ja u pitanju. Međutim, onda su oni na kraju, nakon dva sata razgovora, čak u jednom momentu mi je Marija ponudila da ona pošalje taksi, da mene taksi iz Beograda doveze u Niš, ali u svemu tom, mislim, ne znam kako da vam objasnim, ona mene u tom momentu zove, a ja vidim koliko je napeta situacija, kod njih čujem u pozadne glasove njenog muža koji na indirektan, pa mogu reći direktan način, prijeti meni u tom momentu, a Miljana je u takvom stanju kako mjeste. Sad zavisite mi tu situaciju, ja joj na sve to kažem, nema veze, neka ona dođe u Beogradu, dogovorit ćemo se ona i ja sve u Beogradu, tamo je tu, bliže će biti i posle ponovo da se vrati u reality i sve to. Ne, ne, isključivo samo Niš i na kraju mi je prekinula slušalicu. Čak na kraju kad sam joj pisao, posle izvao je da mi se javi, samo ona mi se više nije htjela ni javiti, niti mi je odgovorila više bilo šta vezano, ni za Miljanu, ni kako je, ni šta se dešava, ništa. Više mi se nije htjela nikako ni javiti. Bukvalno je čekala samo, jednostavno namjerno je to ponudila kao da bi ona poslala vozilo za Niš, jer je znala da u istom momentu ja neću reći, e sigurno evo ja sam na dugme, ajde eto me odmah u Nišu kod tebe i kod Siniše kući gdje sam imao, znate i sam kakve situacije i kakve probleme i kakva dešavanja, sada ja idem njima kući, ako me razumijete, na noge, mislim, ne znam da li me kapirate šta hoću reći. Znala je moj odgovor u tom datom trenutku i onda joj je to tako odgovaralo da posle pasira da nije na priča. Pa ćete pitati zašto. Bilo je, zapravo ne možemo da baš razumemo zato što je tu bila u principu odluka o sudbini života zapravo tog deteta, ali tako ipak to nije mala stvar. Nije te ona pozvala dođi Zola da pijemo limunadu u centru Niša, nego je trebalo da dođeš... Između ostalog, jel se bojiš Siniše? Izvini što te prekidam, moram da se uključim. Jel se bojiš Siniše? Koga se bojiš? Jel ideš da se odlučiš sa Miljanom da razgovaraš? Ili razgovaraš sa Marijom ili sa nekim? Ti si došao tamo da se izboriš za svoje dete ako ti je stalo do deteta. Izvini što ti ovako uskačem, ali negde da je reč o mom budućem detetu, u ovom slučaju tvoje četvrto dete se ne rađa sa Miljanom upravo zbog Marije koja stopira sve to negde, a rekao si da ćeš to da prihvatiš, da želiš dete sa njom i na kraju odustaneš zato što je ona, ti si čuo Sinišu u pozadini kako nešto provocira, pa idem protiv svih zbog svog deteta, ako me razumeš. Da, prvo ovako moramo da se razumijemo. Nigdje jednostavno nije ni pisano, nigdje bilo gdje dogovoreno da ja treba da idem u Niš. Zašto ja moram da idem u Niš? Zašto ja moram da slušam Mariju i Sinišu o sudbini i o budućnosti mog djeteta i o mom životu i o mojoj budućnosti i o bilo čemu i o bilo kakvom ovom odnosu sa Miljanom? Zašto ja cijeli život moram, kako ona kaže, da tako budi? Zašto ona mene, zašto jednostavno Miljana nije bez bilo kakve njene, bilo kakvog Marijinog pritiska, zašto jednostavno ona nije u Beogradu se vidjela sa mnom? Zbog čega ja moram da idem kući kod ljudi sa kojima sam imao takve situacije? Zbog čega ja sebe da moram da dovodim u to? Jednostavno ja smatram da nisam trebao da odem i nikad ne bi otišao u takvoj situaciji posle tih svih stvari koje je njoj izgovoreno, jer znam da bi ishod bio isti. Znam da je ona jednostavno bila 100% sigurna da će Miljana to da uradi i znam da je ona htjela da ona to uradi. Jer zašto od svih klinika u Beogradu, pogotovo zato što je blizu i reality ovdje, zbog čega ona baš da ide u Niš i na sve to ona kao, e, ajde ako ćeš dođi, ako ne dođeš, ja idem odmah na kiretažu. Vidi majke, a sve u redu s djetetom. Koga pravi budalo? Šta si sad kao ona je odšla na kiretažu zato što se ja u istom momentu nisam stvorio u Nišu? Pa šta sam ja, Spider-Man?
Mislim, izvinjam se što dobro, pričam tako, ali realno, znaš, kao sad, ajmo pa ćemo sve sad na Zolu. Zola je za sve kriv, Zola to nije htio, Zola me nije podržao, Zola nije dolazio u emisije zbog mene, Zola se nije oglašavao da nikad u životu ne bi okrenuo leđa svom sopstvenom djetetu. Zola nikad nije rekao da nikad ne bi dozvolio da njegovo dijete odrasta gladno pored njega ili bez njegove ljubavi. To sve pada u vodu, samo zato što se Zola u datom momentu nije pojavio baš u Nišu, u našoj kući. Eto, on je najveći krivac za sve, ja mu sada pljujemo po njemu. Mislim, ako smatrate da je to okej, okay, i ako ljudi smatraju, baš me boli briga, ali ja sam iznio svoju priču i rekao sam onako kako jeste. Da li si se čuo možda umeđu vremenu sa Marijom i sa Sinišom, pošto je Miljana se vratila... Pisao sam Mariji, zvao sam je, mogu čak i da, citiram, mogu da vam pošalju šta sam joj poslao u poruci vezanoj za Miljanu i sve. Ništa mi nije odgovorila, samo je pročitala, nije mi se više uopšte javljala, niti bilo što. Možemo da čujemo šta si je poslao, slobodno ti citiraj šta si je poslao. Evo dok sam na vezi, poslednju poruku koju sam mi poslao. Gdje je ona uopšte, kako je, jel se vratila u reality, šta se dešava? Mm-hmm. Znači dobio si samo sin, nije bilo odgovora. Da li si vidio da Marija sin, u Sloveniju, Miljanu? Da vam pošaljem da ne mislite da mi je nešto odgovorila, ništa, apsolutno. Posle tih nekih stvari, ona kad je prekinula, više mi se uopšte nije javljala, ni bilo što. Da li si video možda da je Marija uslovila Miljanu da više ne smije sa tobom nikakav kontakt da ima? U suprotnom će ona, kako je Miljana rekla, da se obesi, šta ti ja znam. Mislim, to je baš onako jezivo malo. Mislim, ultimatum je postavila u tom nekom smislu. Ne znam da li si možda video ispred... Iskreno nisam na to obratio pažnju, a znam da je govorila još dok smo bili na liniji prethodnih neki put, da je govorila kako joj se stanje zdravstveno ponovo pogoršava zbog Miljane, kako će Miljana biti glavni krivac zbog čega je njeno stanje tako kako jeste, i to, mislim, ponovo je nabija to u rižu savjesti. A na sve to, kažem, opet bi to pilo vodu, ali da ne uzmaš kešu svoje sobstvene čerke, sam novac u prethodnih 10 godina uzmaš. Samo od prvog do posljednjeg eura. I na sve to okrivljuješ nekog drugog kako manipulišiš s njom. A ti si upravo ta koja uzimaš i koja profitiraš. I ti zbog svog sobstvenog novčanika, to jest novčanika od tvoje čerke, se ti toliko prepala i napravila se toliki haos, i za sve ti je kriv Zola, niko ti drugi ništa nije kriv, sve sam ti ja kriv i za sve sam ja najbolji. Mislim, znaš, ne ide ta priča, meni to ne pije vodu, ali dobro. A Zola, ti je teško sada? Pa znaš kako, Milice, sada ja pričam da je tu meni nešto preteško, da ja sad patim, da ja jaučim, i to ne. Ljud sam zbog tih svih stvari, zato što po ko zna koji put, bukvalno ona samo gleda na njeno dupe, mislim konkretno na Mariju, i apsolutno je ne zanima, na primjer, šta će možda i moja majka pročitati u novinama, kako će moja majka reagovati na neke stvari. Ona samo gleda njih, nju, bitan joj je keš, bitno je da se zarađuje, bitno je da je ćerka u realitiju, da je svaki mjesec da se naplati, da idu pare za Niš, da se ide 3-4 puta na more, da se uživa, da cijela porodica uživa brutalno i da se zarađuje. Sve ostalo nije više ni bitno, niti je bilo ko drugi bitan, niti je bilo čije drugo dijete bitno. Samo je bitno moje i da men zarađuje na takav način i da ja napravim robota od njega. Nema veze što god da se priča, pričat ćemo u datim trenucima kako nam šta odgovara. Dobro, a kako je sada tvoja neka odluka po pitanju Miljane kada se budete sreli, vidjeli, šta će se dešavati dalje između vas? Ne znam, stvarno, Milice, iskreno, što god bi ti sad rekao, onako, ne vjerujem da bi bio iskren, zaista ne želim sad ni da pričam o tom, jednostavno. Opet, s jedne strane, mislim da je mogla da preuzme stvar u svoje ruke, pogotovo kad je u pitanju njen odnos sa majkom i ova odluka, a s druge strane, opet znam koja je to manipulacija od strane Marije u datim trenucima i kako se ona ponaša. Pa ja se samo sjećam kad je Miljana, ovo niko ne zna, sad ću vam ispričati, pred ulazak u reality na 2 dana, Miljana je napisala njenoj majici kako neće da uđe u reality. Slušajte me, zato što smo Miljana i ja imali neki dogovor, nešto smo pričali, ona je nešto njoj napisala, iznervirala se i napisala kako neće da uđe u reality. Ljudi, nakon sat vremena, vjerovali vi meni ili ne, Marija Kulić je njoj pisala poruke kako je završila u bolnici, kako joj nije dobro, ne zna šta joj se dešava, kaže vidi šta mi radiš opet. Samo zbog tog što joj je Miljana napisala da se neće moći pojaviti od prvog dana u Eliti 8. Da li znači da Marija manipuliše Miljanom?
Šta kažeš? Da li misliš da Marija manipuliše Miljanom? Pa upravo ti pričam na kakve načine zamisli. Ona joj govori, je, nije mi dobro, nakon sat vremena završila u bolnici, jer ova nije htjela da uđe od prvog dana. I posle je njoj Miljana rekla kao, ipak ću ući, mama, kao, aj, ništa se ne sikira, ništa se ne brini. I onda odjednom više nema problem sa zdravljem. Mislim, jednostavno, nagledao sam se svakakvih stvari, svakakvih situacija i zbog tog ti ne mogu dati sad nikakav odgovor. Kad je u pitanju Miljana, iskreno, je znam na koji način je manipulisala s njom u određenim situacijama i znam da ovo neke riječi koje govori Miljana, da to i nisu njene riječi. Iskreno, vidim da Marija priča umjesto nje što se tiče nekih stvari i eto, zbog toga, možda su neki ljudi očekivali da ću ja sada pljujem po Miljanu, da ću ja da pričam danas sve najgore za Miljanu, ali ja neću zaista ništa reći loše o njoj, niti ružno. Opet, svjestan sam da sam ja kriv za mnoge stvari, ali jednostavno, pored mene, smatram da je veliki utjecaj na sve ovo imala Marija i smatram da je Marija spremna bukvalno da ubija djecu zbog njenog novčanika. Eto, to sam spreman da kažem danas. Hvala ti puno što si se javio. Pre nego što se odjavimo i završimo, samo mi kratko reci šta ti je mama tvoja rekla na sve ovo. Pa ništa, iskreno, ženi nije nimalo prijatno kako se sve stvar čuje, šta se sve dešava, šta se sve piše i od strane, mislim, novinara generalno i šta se priča tamo, evo kao na primjer jutros, šta se sve pričalo, ali, mislim, žena je uz mene kao i svaki normalan roditelj što treba da bude uz svoje dijete i to je to. Dobro, hvala ti puno što si se uključio i naprosto dozvolio da imamo i tvoju stranu priče s obzirom da je ovo narod zaista želeo da čuje. I to je to. Hvala ti puno, Zola, i čujemo se nekom lepšom prilikom. Da. A mi sad idemo na reklame, pa onda nastavljamo ponovo još jednu.